Zdravo prijatelji moji, eto napokon se završiše izbori i šta se desilo? Napokon je Srbija pobedila i eto, posle 14 godina napokon imamo zdravu alternativu i mogućnost neku, znate. Do sad je uvek bilo tako da su oni cepali opoziciju, nije, mislim cenzura je uvek bila, ali je to bilo iseckano, podeljeno, nikad dato, generalno studentska lista i jednostavno Đokić kao njen nosilac su se pokazali, prijavili i sad jednostavno idemo 1-1. Vučić protiv Đokića, studentska lista protiv SNS koalicije. Normalno sve opozicione stranke, htele ne htele, moraju da se priklone studentskoj listi jer vidimo i sami da je to ozbiljan front i u ovih 10 opština bukvalno kad pogledamo osvojili su skoro polovinu glasova u Kuli, pola skoro glasova u Aranđelovcu, polovinu u Bora i skoro pola u Bajinoj Bašti. Radikali su dobili neke manje opštine kao Majdanpek, Kladovo, gde su malo jači bili, ali u ovim većim opštinama vrlo jaka studentska lista. Normalno, pobeda studentske liste je ogromna s obzirom da smo svesni kakva je to bila medijska blamaža, medijsko, mrak. I vidite sami, Vučić je bio sinoć nervozan, čak je ukrotio i sina, rekao mu je, kaže, sine, ne idi kao tele pred rudu, jer ovaj mali počeo da skače, radostan, srećan, tata, pobedili smo, međutim Vučić shvata da je to daleko od pobede. Da li je ovo početak kraja, zaključite sami. Šta da su bili lokalni izbori u Beogradu, u Čačku, u Novom Sadu, možete da zamislite kako bi se to završilo. I u ovim ruralnim krajevima, mogu da vam kažem, studentska lista na moje ogromno iznenađenje je napravila stvarno pod ovim uslovima jako moćan i dobar rezultat. I znate šta? Paranoja i sve, mislim, mi čekamo sinoć 2 sata predsjednika Republike da ide u sedište jedne stranke da bi nam jednostavno pokazao ili nam izdeklimovao rezultate izbora. Mislim, zar to ne treba da radi Republička izborna komisija, zato gde je onaj CESIT, gde je CRTA, gde su ovi, svi su zabranjeni. Svi su zabranjeni, znači on je preuzeo na sebe i funkciju Republičke izborne komisije i ko zna sveka. I kako su prebrojani i koliko su validni ovi glasovi, što je on jedini u ovoj državi smeo da istakne i kaže, i to zaključite, i koliko je bila prljava borba i da li su ovi rezultati baš takvi, ko zna, ali očigledno je da je dosta uzdrmalo Vučića. Vidite i sami kakva mu je bila kosa razbaraušena, kao da se dugo držao za glavu. I čekao je satima da izađe i bio je očigledno nervozan i nikad manje rečit. Samo je rekao 10-0, ali svestan je onda je to Pirova pobeda. Setimo se kralja Pira koji je pobedio, ali je ostao bez vojske. Slično se i njemu sad dešava. Navodno bio je u razgovoru jutro sa Putinom, gde je kao navodno dobio 3 meseca novi gasni aranžman, ali nije dobio. Putin zna s kim ima priča, drže ga na povodcu, dao mu je samo 3 meseca, ovo je tražio 6 meseci gasnog aranžmana i očigledno da jednostavno u Srbiji i u svetu ljudi shvataju s kim imaju posla. I svaka čast za građane Bora, imaju dobre plate, zahvaljujući Kinezima, ali bez obzira što imaju pare, lepa primanja, shvatili su da novac nije presudan u životu, da neke stvari su mnogo bitnije i da na kraju je pravda i pravično, sloboda i neki duh u Srbiji pokazao lice. I pokazali smo da postajemo hrabri i da pokazali smo da postajemo odvažni za svaku pohvalu. Eto, toliko od mene. Mislim, ljudi, nebitno ko vlada opštinom Kulom, ko je predsednik u Boru, šta, ali ovako izjašnjavanje, ovakva količina podrške studentskoj listi je za mene krajnje ogromno iznenađenje. I jedan podstreh i za mene i za sve ostale ljude u Srbiji da kažu da jednostavno na kraju onaj gore i pravda treba da pobede. Jer, znate, kao što sam pričao 100 puta do vas, novac je bitan, bez njega se ne može.
ali neke stvari su bitnije u životu. Bitnije je poštenje, pravda, ljubav, iskrenost i treba biti čovek. I ovo. Vidimo se, živi bili, sve najbolje.